Subota. Posle skoro trogodišnje pauze od sajma knjiga, da li i izdavači i pisci i književna publika ponovo uče da hodaju? Sajam nije prodaja knjiga. Mi svi krećemo sa romantičnom idejom otvaranja nekih novih kulturoloških vrata. Mi nismo svesni uopšte toga koliko je ovaj sajam poseban u odnosu na neke sajmove u svetu. To treba da bude glavni sajam knjiga između Istanbula i Beča i on po svojim gabaritima to treba i može da bude. Kada razmišljamo o strategiji čitanja, ja mislim da ćemo mi izdavači, a verovatno i čitaoci, jednog dana ponovo knjigu staviti u fokus, odnosno knjiga će postati moderna. Dokument. Subotom u 13:20 na RTV-u 1.